Bi vas pozdravili ime organizatora vašeg učešća na sajmu umetno hrane i piće u Beogradu, strane prve okružne ugovorne privredne komore Pirot, grada Pirota i Fonda za razvoj poljoprivrede i opštih udruženja preduzetnika, gde je 13 proizvođača uspešno reprezentovalo ovaj kraj, pre svega u Beogradu i veoma interesantno, pobudilo veliko interesovanje koje svake godine. Osam preduzetnika su bili direktni izlagači, a pet su bili indirektni, to znači oni koji nisu mogli da budu gore prisutni zbog posla koji imaju obavljaju, pa i ovde, uslovno sad kad kažem, ne mogu svi da dođu jer, slušajte, obaveza, kad se nešto radi, čuva od stoke, mora da budu gore prisutni, sve ostalo otpada, kad se ima vremena, to znači nisu mogli da sklade vreme da dođu, ali su pozdravili ovakvu našu odluku, da vas pozovemo, da porazgovaramo, da vam se zahvalimo na uspešnom prezentovanju pirotske tradicionalne hrane, počeo od meda, staroplaninskog jagnjeta, zatim sira, kačkavalja, da li to ovči, kravlji i kozi, peglane kobasice, lekovitog bilja i tako dalje, sve ono što nas je priroda obdarila ovaj kraj, a naši ljudi to uspešno umeju da prezentuju celoj ovoj zemlji i inostranstvu. I drago nam je što smo se okupili ovde da bi vam dali zahvalne zahvalnice, priznanja i Beogradski sajam je dodelio 4 priznanja koje ćemo također dodeliti, koji nisu primili gore, nego su želi da se primi ovde i da vam čestitamo na ovim priznanjima. To nam je i želje, jer je kraj godine, kraj ovih aktivnosti, barem za sada u udruženju preduzetnika i nadam se da ćemo u narednom periodu to raditi i bolje i uspešnije.